6. august 2016. godine, Austrija, Innsbruck. Ovo je centar grada. Trenutno se šetamo Klaus, Sanja, Goce i ja. Pred odlazak u Ikeju došli smo da vidimo malo centar grada. Vrlo je lepo. Ovo je planina koja se ne vidi od oblaka. Nadvila se. Oblaci se nadvili. Sad je oko pola dva. Neki njihov spomenik, ne znam šta je. Očigledno neki sladoled koji svi se lože.